U ime srpskog naroda sa Kosova i Metohije želim i da vas zvanično pozdravim i poželim dobrodošlicu na naše Kosovo i Metohiju. Srpski narod sa oduševljenjem čeka vaš dolazak na Kosovo i Metohiju i više hiljada ljudi koji su se sabrali ovde na severu Kosova i Metohije potvrđuje sa kakvom emocijom naš narod dočekuje našu predsednicu vlade. Ono što je važno, to je da nije samo ovde reč o poseti predsednice vlade Republike Srbije, ovde je reč o prisustvu države Srbije na severu Kosova i Metohije. A upravo to prisustvo snažno, jako naše države Srbije je nešto što našem narodu ovde na Kosovu i Metohiji treba nego što mu više treba hleba i vode. Dakle, ovo je značajan i veliki dan za sve nas, zato što upravo zahvaljujući predsedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću i predsednici vlade Republike Srbije gospođi Ani Brnabić, mi smo uspeli da uložimo mnogo sredstava i da podignemo srpske sredine onako kako to zaslužuju. I nastavit ćemo da se borimo i u narednom periodu. Još jednom, poštovana predsednice, hvala i dobrodošli.